Zdravo, kako ste? Spremio sam ovo da sa vama podelim još davno i mislim da je sada dobar trenutak. Prokomentarisat ću nekoliko reklama. Isto kao kada gledate televiziju, pa vam ulete reklame i gledate one gluposti koje promovišu sve i svašta i mislite, ma važi. E, baš to. Znači, komentarišem televizijski EPP. Prva reklama, meni onako omiljena, je reklama za Pampers. Mislim, ono super, male bebe, nežno plavo, nežno roze i brinemo o njima. Šta bebe misle o spavanju u peleni koje propušta? Šta bebe misle o spavanju u suvoj peleni? Šta bebe misle? Pa, do sada se uglavnom mislilo da bebe razmišlja isključivo o hrani i spavanju. Ali izgleda da bebe baš puno razmišljaju o pelenama. Vidiš, znači beba u stvari misli ovu pelenu i ko mi je stavio i vidi samo kako ovo propušta, sve curi okolo. Ovo je nepodnošljivo, bolje da su odmah ispod mene stavili slivnik, ovo curi više nego fontana na Slaviji. Životi, što sam se rodila kad moram ovo da trpim. E, tačno, džabe kmečim u prodavnici kad se uhvate za ove pelene drugih proizvođača. Sve mi gurnu onu dudu u usta, pa tačno da me uguše. Evo opet, šta je ovo, curi? Hoće neko ovo da promeni, šta je? Ali nije sve za bebe, tu su i mame. Naturoplex. Moje ime je mama, supruga, poslovna žena. Volim da putujem i da otkrivam neotkriveno. A kada urinarna infekcija pokuša da me uspori, tu je Naturoplex, biljni preparat. Deluje brzo i pomaže da se urinarne infekcije ne ponavljaju. Ste čuli? I šta je sad da mislim? Ova mama, supruga i poslovna žena izgleda baš voli da otkriva neotkriveno. I to ono, baš kad mora stalno da se bori protiv urinarnih infekcija koje se ponavljaju. Ne znam šta sve radi, ne osuđujem, samo kažem. Vratio se trougao. Tvoj omiljeni jogurt. Sećate li ovog trougla? Ja se ne sećam. Mislim, sećam se takvog pakovanja, ali to je bilo standardno, najnormalnije pakovanje i nikoga nije zvao trougao. Znate uopšte kako se zove to pakovanje? To je tetrapak. Ljudi, to pakovanje se zove tetrapak. I to je pravi tetrapak. Klasična trostrana piramida sa četvrtom stranom kao osnovom. Četiri strane. Tetra. Tetrapak. Geometrijsko telo koje se zove tetraedar. Bilo su i litarska pakovanja u tetrapaku. Znači, nije se vratio nikakav trougao, nego tetrapak. U principu, ovo što misle da što zovemo tetrapak, to nije tetrapak, to je brick pak, brick, cigla. Tako je. Postoji fabrika koja se zove tetrapak i proizvodi ovu ambalažu, ali dobro, magovi marketinga. A poseban doprinos svemu je veličina pakovanja. Nekada je taj mali tetrapak imao 0,25 litra, četvrt litre. Ali, kaže, jogurt ne mora se meri tako, menja mu se zapremne zavisno temperature i zato se sada jogurt meri na težinu. Izgleda više ne postoji tehnologija koja je postojala pre 30 godina da ti prodaju jogurt po zapremni, tako da sada taj mali tetrapak više nema 0,25 litra, a nema ni 250 grama, ima 200 grama. I kad uzmete obzir gustinu jogurta, to je negde oko 0,16 litara. Mislim, dobra je fora ta tehnologija da ti prodaju trećinu manje. Kupiš kravicu, dobiješ razočarenje. Idemo na nešto novi. Telenor internet. Kakva godina. Ali čemu nas je naučila? Pa naučili smo da posmatramo svet malo drugačije. Da dnevna soba može da postane teretana, a trpezarija kancelarija.
A u kuhinji smo počeli ponekad i da kuvamo. U kuhinji smo počeli ponekad i da kuvamo. Pošto do sad očigledno nismo kuvali. O, bogovi brze hrane i aplikacija za naručivanje. Gde vi živite? Iskreno se nadam da su magovi marketinga koji su prodali ovu reklamu uzeli za nju preterane pare. Jer šta ovo znači? Prosječna srpska porodica ne kuva, isključivo naručuju hranu, sad nas je zatekla ova situacija, pa moramo da kuvamo. Ste vi normalni, pa nije ovo New York ili Tokio. Ne razumijem da li treba se poistovetima s ovim likovima iz reklame, kao, jao, pa sada oni moraju da kuvaju u svojoj kuhinji. I mi tako kuvamo. Pa da, kuvamo kod kuće, ono, svi kuvaju. 5% ljudi ne kuva. Stvarno ne znam u kom ste paralelnom univerzumu, ali tu neko nema 2 grama mozga. Šta kao, ljudi u Srbiji su retardirani, ne umeju da spreme hranu u svojoj kuhinji. Mislim, ne znam šta je ovo, kakva je poruka na šta ovo liči. Sramota. E, za kraj jedna super reklama. Povezivanje na Wi-Fi mrežu ne mora obavezno biti stresno iskustvo. Zamrznuti ekran usred važnog sastanka, mrtav ugao u vašoj sobi, internet koji se non-stop prekida dok igrate igricu, ili vaša mreža jednostavno... Pošto inače je poznato da je povezivanje na Wi-Fi obavezno izuzetno stresno iskustvo. To je strašno. Pronađeš mrežu, ukuci šifru i povezao si se. A ne, to je toliki stres, čoveče. Bolje mi daj da pretovarim kamion uglja, samo nemoj da se povezujem na Wi-Fi. Ne mogu opet, ne danas. Wi-Fi, ne, to je kraj. Streljajte me, ja se ne povezujem. Vidite vi kako je to. E sad, ako vam nije do Wi-Fi-a, još manje će biti do cene ovih uređaja. Mislim, ovo su super mogućnosti, samo što te mogućnosti ima skoro pa bilo koji ruter koji kupite u prodavnici. I pri tome ne košta 100 evra, nego košta 3-4 puta manje. Ali, bez stresa. I to bi bilo to. Lajkujte ovaj video ako vam se svideo, share, subscribe, comment i očekujte uskoro nešto novo. Hvala!